To je to. Znači, ko te jebe stari, dobro? Pozdrav svima. Ne, nije Pizzajner. Gejčine? Da, evo nas u najnovijoj Počekaj malo, epizodi. odlučite se. Ovog puta smo sva trojica tu, prisutni, jel? Ne Nastavljamo kaže se berbu sva trojica, kukuruza. nego oba trojica. Oba trojica, svo troje smo tu. Svi smo pederi, Nastavljamo berbu kukuruza, pa ćemo, a Neni će da potonjira neke njive da je mogli da sejemo posle. Pošto planiramo da ubacimo season mod, pa će biti interesantnije, bit će i snega i šume i tako. Do tada, ja idem sa Rujom da... Do tada lep pozdrav i prekine klip. I prekine klip. Ja Dovolj. idem sa Rujom. Nemoj to dok si u klipu, alo, nemoj to da radiš. Koje? Ili sam ja? Pite mi masku. Gibanicu. Zonzon, furan Zonzon, kosi. Nisam dao nemam gibanicu. Šta kažeš na prikolicu, a? Zonsone. Sam je video i ne mogu da komentariš. Evo, prolazim pored tebe. Koja je to? Ova druga? Da. Koja pizdarija, brate. Dobrava. Ček, stani. Da, baš to piše što treba da piše, da. Si vidio? Mare PC Games. Ja, dobit ću prolepšu. Ajde, stani tu, idi malo u records. Malko idi u records. PC. Što je to dve različite, sam ja čorao. Idi, I stvarno. da, ajde malo napred. Malo napred. Smotaj, ajde. Kakav si ti? Pa šta si radio s njemu? Da ti ovo uradio? Brate, ja imam... Dosta? Nije da sad čekaj. Jesi mu masirao tabane? Tabanovci granični prelazi, što te reći. Samo čekaj još jedno. Čeraj. Kaže meni, ja sam ulizant. Opkosi tu da mogu da prođem, brate. Jer posle kad završimo tu idemo na ovu odmah tu pored. Koliko imaš ti posto uopšte, brate? Ne, bunarevi. Sam idu bunareve. 40%. Znaš da ne znaju, brate, kopam bunareve. Kopam bunareve. Ja napravim magistralu za zove nje. Jesi Johnny Gronk te ubio? To nije. A more biti. Aj, ne mora. Ali melje zmajček, a? Dobre. Navozi vam govna. Izvozi traktor, žena. Le. Šta radiš ti, brate, izvini? Evo, vozi moje instrumente. Ali pored instrumenta, malo sam na telefonu. Kome da uzmeš prase? Molim, da bude on napravljen ga noci, brate. Možda da keepinguješ, brate. Pa tek je 50%. Ali možeš? Ovo, gdje je vama sam protection, gdje sam vam kapica?
se kuvati. Prvo bi bilo malo i napred ovdje da se dopuni prednji kraj, a ne samo zadnji. Bio sam već naprijed. Nisi bio, slabo mi se A nešto. ne mogu to prići. Te komunikacijon la confirme. Teži, nemoj da izađeš nazad na sečku. Ne znam. Nemoj da te provrtim kroz buboj. Kroz ona site rešeta ona nazad što se trese. Kad smo ja brazer menjali, to je nam A1. Na A placu, unutra ima, svake a godine unutra- menjamo. a unutra ima 1000 stepeni, vrati. Zavlačiš ispod, a prašnjavo. Ako ne, tu izlazi Gdje si sva zavlačio? prašina, mora biti prašina. Prašina. Ali to je bilo super. A Ono šta je ti bilo- rade s ovim prikolicama ovdje po novoj farmi? Neka, kada ništa uđe? to, neka. Ali one su dobre prikolice, ne može ba... Opa. Ovo da viš kad smo rastavljali jeder za kukuruz koji je stojao jedno 15 godina. To ne možeš ni da rastaviš, šumu. bog te jeba. Pa evo, brate, uvatiš onaj ključ, brate, kad zakačiš šarafčinu i vučeš ko konjina, kad pukne šaraf, a ono kad te pukne taj ključ po kolenima, aj, a? Lo, Ručice bile za potpalu, a? a? To je dobro. Šta radiš? To je to, nema više ništa, osim ovog. Ti od Na kraju cirkulara. smo uzeli brusilicu i segli ga, a jebem li mu majku. Koga? Ej. Nemojte je prič. Brate, zdarti mi se u glavu. Ajde, materiju. Gdje si dečac? Nema od toga ništa, dječaci. Još ja malo da kosi. Ajde. Ti možeš ako hoću dir da tanjiraš sa ovim ili nešto šta već hoćeš da radiš. Radiš što hoćeš, brate. Dođi da se mazimo. A ponesi kremu za sunčanje. Sun protection. A. Pa kako? Ime da tanjiram, koji si ti traktor uzeo? Ovo ne znam. Rusa... A viš da Šta nosim ću? ove stvari. Vozim ih na farmu. Je 577, Prodat. zašto? Bagovo je. Ono što vam je lagovalo, Pa to je laži, to. imao je ličnih problema sa njim. Sad sam tugi. Moje biti tugi, šta je s tobom?
Eto ti 5T3, vozi njega. 553. Normalno. O, kako ste vi ljudi, bože moj, Ovo je moj traktor, evo tablice moje, brate, šitski registr, vidi. Pa da piše registrovan, ne invalide. Zašto je to vlada Srbije kriva? A koju tanjiraču za njega da zakače? Koju hoćeš? Jel može ona, ne može? Ona Uzmi postojeća. Savu, uzmi Savu. Da mu kupim Savu. Evo ima već. A šta je ovo, ova što sad ima? To je to, to. Evo, pogledaj nazad ovdje. Je više ovo što se pomere? To je zbaga hidravlika. Uaj. A koji ćemo nju da... Pa... Ovo je uz ovu veliku farmu što nađete. Da su pore. A možete... To ću vam ja tačno reći. Či ovako možete tanjirati... Trojku. Možete tanjirati... Ovu nemojte, ova je mala. Tu nećemo ništa. Nije tamo trojka. Možeš i tu, ovdje isto. Nije to trojka, uvijek piše broj 3. Ma ne ta. Trojka. Ona druga, ali dobro, ne vezi. To fali ovo baš dobro. Dobro, ali ima i ona druga trojka. Žuta. Ima i bela, bog te jebu. Zelena trojka, zelena trojka. Me jebeš? Ne jebem ti zelena trojka. Opet se jebete, jeli Rako? Opet se jebu. Nabit ću ti taj evar, dušnik. Zlotvorko jedna laže, Ratko laže, nema. Rolac, meso. I kiselo mleko. Ja sam mleka sad. Pul laživica jedna, gdje se mleka sedi, mamu joj je. Čuti da čuješ da ima da ne idem džabe. Dolazim za sekund. Ajde. User left your channel. Ovdje čovjek. User joined your channel. Dobar si. Bucket the boy. Skočiš na moje. A, vidi šta je napisao čovjek. Kozić. Rođe. Bakestino mod Cirigliano. Gdje je napisao? Ime na Steamu njegovo. Brat. A mi kupi ovog zmaja da probam. Kog zmaja? Tanjiraču. Nemaš čime to da vučeš, ime ću da vučeš to. Rusem. 89-kom. Pa ti kao IMT mašina, ovdje imaš 17% samo Rusem. Ne bre, ima više IMT, ima sereš bre. A, ima kurčan. Pa da. Ajde uzmi. Ima radio. Jebao je ker baš.
Leasingovana ti je, probaj ajde. Čim on leasinguje ovoliko, znači da ovo ne valja već. Raskopi, ali sačekaj malo, znaš, nemoj odmah. Jok, ne radi. Strpi, sačekaj malo, brat. Šta čekam? Tebe? Čekam zvezdu majonezu, a? A? Nešto, a? Nije, a? Kako ga ovaj buđavi? Beži bre tamo, vidi ga koč. Slabo rodio. Slab rod. Sad ćemo da privodimo kraj epizodu, narode. Vidjeli ste i sami da je slab rod. U sljedećoj epizodi ćemo... Da si ti debelo pola sata snimio. Nisam. U sljedećoj epizodi ćemo nastaviti berbu. Vidimo se. Neni je gej. I Johnson je Hurn Johnson. Pozdrav svima.